Prvi dan kao gimnazijalac. Malo mi je bilo kritično, a sam zato što ovaj... To je ta ekipa, to su skupe ti. De, spa. Situacija je tako da idemo odmah u... U teretanu. Upravo pričamo o hrani. Ja idem slavoljde, veoma smo uzbuđeni. Nada pogotovo. Ona skoro će da plače. Bilo 10 minuta mukotrpnog treninga u teretani. Napišite dole u komentarima vaše mišljenje o mom treningu, kako sada izgledam kad sam završio prvi trening, koliko sam zgodan i koliko sam smršao. Svi negativni komentari će biti obrisani i reportovani zbog govora mržnje. Ne znam šta može biti teže, prvi dan u teretani ili prvi dan u školi. Saki mi je obećao ako dignem neku kilažu da će mi kupiti šta Saki? Burek. Ocenjivanje subotičkog bureka. Sad ćete vidjeti zašto ja govorim da je subotički burek stvarno najbolji. Mislim, nećete vidjeti, to morate oprobati. Ja znam da svako koji svog sela kaže moj burek je najbolji i to je totalno razumljivo i ja vas podržavam u tome. Međutim, ja vam objektivno govorim, subotički je najbolji. Da će Bog doći jednom u Suboticu, probat ćete, vidjet ćete sami. Danas inače jecim prvi dan škole i moram da je pokupimo u stilu. U stilu, inače će ići autobusom, ali danas je mi moramo pokupiti. Moram da izađem na drop. Skoro se udavio bureko, bre. Burek je toliko bio dobar da nisam ni stigao da snimim kako ga jedem. Znači, toliko sam ga brzo pojao. Ne želim da pričam o njemu, jer imam osjećaj svi ostali da će biti u fazonu. Ne, to nije istina, moj burek je bolje. Jecu jako ovo nervira. Živeli. Fuj! Ajde, kasnije ćemo pričamo o prvom danu u školi. Aaaa! Prvi dan kao gimnazijalac. Malo mi je bilo kritično, a sam zato što ja sam jedina iz žednika. Nešto nikog nisam znala u razredu. I onda mi je bilo onako kritično. A dobro, upoznala sam se sa svima i sve sad. Sada smo full. Prvi čas je onako bilo... Znala sam jednog druga iz starog žednika, ali na kraju nismo upali u isti razred. Tako da sam ono bukvalno nikog nisam znala. I onda došla sam iz škole i sad ja onako stojim sama i onako vidim, svi gledaju mene. Ja, šta ću, gledam u telefon, ne znam šta da radim sama s sobom. I totalno sam se bila izgubila. Dakle, sam rekao, hajde uđi, nemoj da stojiš sama. I ja rekao, daj hvala Bogu, brate. Pogledaj stuber. Pa njegove. Samo dvoje ljudi iz cijelog razreda. A mislim, ne znam ko gleda, još nisam ustanovila. Moram da preispitaš, to je prva stvar. Ne, da pitan, kao zavim sad da pitan. E, znaš ko sam ja? E, ako ne znaš, ja sam mjese iz tubera. Ne mogu to da kažem, brate. Ja to odmah kažem svima kad upoznam. Kaš, ja sam... Zato nijem prijatelja. A sad koliko će mi se vidjeti kad krene učenje i sve to, to ćemo još da vidimo, ali za sada mi je brutalno. Dobar, tek je prvi dan. Prvi test kasnije. Što sam upisala gimnaziju? Situacija je takva da ako provedem još koji minut u ovom šorcu, ubit ću se. Saki, napravi stubri šorce, please. Kada želiš? Sada. Može, aj. Može? Može. Može, može. To je to? Nemoš. Šta kažeš? Ako želiš majicu, budi mačka. Fuck, mačor si. Ne vezi, dobit ćeš majicu svejedno. Gotove majice za tica. Kad će biti gotovo moje šorcu, neeeee. Evo ga, Sići. Stubri šorc! Sićo! Gde si? Stubri šorc. Jeee. Idem se presvučamo u moju kancelariju. Dobre, da zabeš ti duši dalje. Minijaturna kancelarija. Izgleda kao kineska verzija Stubri stvari. Kad smo već kod kineskih stvari. Znate ono forka, naročite nešto s interneta. A na internetu izgleda ovako, i onda stigne ovako. Imali smo takav slučaj da je Saki naručio veliku burad od siropora koja treba se gađa s metkovima. Međutim, pogledajte šta je stiglo. Saki, gdje su burad? Gadam! Ono meni je stiglo, šta na pošti gledam, kakve su ove mislike bombe, šta reko od siropora. Iako svi da ovdje ima se lepe ova meta.
propus. Kinezi, ono, znači, šta se neće, ljudi rade bi dobili koji kinezi, to je kao. Danas igramo branjenja meta. Dvoje ljudi brani kao neki dvorac, napravio od kartonskih kutija, imaju ove mete. Skončiti ima neće, da znamo neko niče. Slagali smo bazu i poenčiće. Kao što možete da vidite, 25 su ovako na vidljivijim mjestima, znači to je 25, 25, 25, to je na vidljivijim mjestima. Imamo 2 po 50, jer imamo stotke iza kutije i imamo stotku gore na gredi. Ovo bi trebalo da bude jako zanimljivo. Tehniku. Sad ću jednom pokažem njegovu tehniku. Aaaa! Nisam mađar, dokazat ću. Tehnika! On ima tehniku, mane. Taktika je uvek pobediti za mene. 3, 4, SHOT! Ko je ovo bila tehnika? Objasni nam svoju tehniku. Kaka tehnika? Imaš još 6 sekundi, mane. Opuštam, imate 6 sekundi. Kraj. Kraj, kraj, kraj. Šta je bilo jako 6 sekundi, prošlo 20, brate? Realno, jeste. Ti će, menjaš tehniku. Nemam saginjanja, to će da me uspori ako se saginjam. 3, 4, sad. Pogledao sam nekoliko filmova Lara Crofta, ovo je jedini način. Aaaa, si skino nešto, pao za pao. Aaaa, pogledaj. Još 15 sekundi. 15 sekundi. Nema rupo. Skino sam i Andrejoviću. Pokuši im vremena. Nemaš. Pip, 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 pip. Sviš, neće dati ništa. Aha, otvaraš vrata kao. Aaaa, vidi ga što je namazan, bog te. Saki, čini me ponosnim bratom. Naravno. Znaš nešto. Može, kreni. Au! Au! Ohooo! Idemo! Saki je skinuo 25, video sam. Šest puta sam ga pogodio u ruku. Prošlo je vreme, prošlo je vreme, prošlo je vreme. Nikad se ne predaju. I spusti glavu, ono, da? Predem se. Ajde mi kući da obučemo ptica. Kako je dobro, vrat. Mala majica za ptica. Kako je dobro, vrat. Ptica se zbunio, vrat. Ptica, šta je bilo? Ne sviđa se majica. Ptica, ptica. Lego, voli njega ovo. Ajde tamo, raširi po selu, ajde. Tamo sve te tvoje mačke obiđi, znam da ti ih imaš puno. Pokaži novu majicu. Dođi. Lego, prvi korac. Šta vam kažem, ovo je savršena majica, evo i ti se oduševio. Školska kolekcija, a sad je već izašla. Ako želite, naručite na stuberi.com/shop za vaše pse i mačke. Ne, nećemo imat za pse i mačke. Kako je dobro, vrate. Za koga još? Ej, odgovori. Što laje lik, brat? Odgovori. Što laje, ne, ne, gle. Lik laje, brat. Ej, nemoj da izbjegavaš, za koga još? Laje tic, brat. Za koga još? Laje tic. Za koga još? Da bežiš. Tako da bi se obrezim dar. Tako, bar ti laje, ako već neće mi kupi jazavičar. Pa zašto ti neće mi kupiš jazavičar, zato laje. Moram da glumi jazavičar. Da. Rekao sam, smršam na 105 kila i može. Ja što vidite, tica baš... Tica se baš svidla majica, međutim, nije naviku da je nosi. A mi idemo dalje.
Obavezno čekajte najbrutalnije stvari na stubrezač.com/shop. Preporučujem da vidite ovaj klip, a ako ste propustili včerašnji video, kliknite ovde. Bacite sub na kanal da ne propustite klipove koji izlaze svaki dan. Svaki niski, samo veliki. Skino mane, brate.